Doktore Kirov, često govorimo o tome da je naša zemlja suočena sa belom kugom. Ovoga puta dobre vesti dolaze iz porodilišta. Više bebe je rođeno ako uporedimo isti period prošle godine sa ovom godinom. Pa evo da čujemo šta govore podaci. Pa jeste, jeste. Ima malo više porođaja. Evo, prošle godine do ovog perioda smo imali 449 beba. Sada imamo 500 beba, znači 51 beba viška. Od toga su, znači, otprilike procenat je pola-pola muški i ženski. 253 su devojčica i 247 muškarca. To nam govori da je ove godine, znači, natalitet malo u našoj opštini povećan. Najverovatnije situacija, razlozi su, naši uslovi su poboljšani u porodilištu. Lokalna samouprava pomaže. Malo u opremanju porodilišta, boljih uslova. I sada materijalna situacija roditelja je najvjerovatnije na nekom malo boljem nivou i eto, to je razlog da imamo, znači, blagi porast. Često se taj faktor ističe, materijalna situacija. Kako je, recimo, bilo prethodnih godina? Da li smo bili u padu, a da sad možemo da se radujemo da ima više dece? Pa jeste, unazad 3-4 godina, svake godine je bilo od 40 do 50 beba manje. Znači, ako poredimo pre dve godine i sada imamo skoro 100 beba više, možda manje, ali je zato što je sad porast 50. Znači, nije vam. Malo čas ste rekli... To nam malo nas ohrabljuje. Da, istakli ste da se iz godine u godinu i poboljšavaju uslovi ovde u bolnici. Kad to kažemo, kako to možemo ovako da činjenično istaknemo i potvrdimo? Pa evo kako, znači, tu je opremljena porođena sala, onda sobe su za porodilje klimatizovane, svi drugi uslovi, žene imaju kupatila, su sve renovirane, sve je... Vodite računa o svemu. O svemu. Za sada mi smo zadovoljni i uslovima, i stanjem u porodilištu, i rezultatima, koji se nada možda će biti i bolji. I bolji svakako. Također, rekao ste da i ministarstvo i lokalna samouprava, svi o tome vode računa i u poslednjih godina, sve to kažem, o tome govori i ima boljitka kada je reč o natalitetu. Pa jeste, sigurno da ima. Govori činjenica da imamo veći broj porođaja. Imamo tu i odliva dosta na stranu koje moraju da se upute, tako da je tu sigurno podaci bi bili još bolji, ali iz razloga kojih žene su upućene u tercijalne ustanove, gde su se porađale, završavali ili komplikovani porođaj ili tako. Taj procenat nemamo, ne znamo koliko, ali je, boga mi, imamo. Svakako, bit će prilike da porazgovaramo i o nekim detaljima, kada raspolažemo koliko ima prvorotki, žena sa dvoje deci i tako dalje. A kakva su vaša zapažanja? Da li ima, recimo, da se često sada javljaju žene koje rađaju 3 pa i 4 deteta? Pa ima ih. Ima ih. U zadnjih godina broj trećerotki, višerotki se povećao. Ne možemo sada, taj procenat nismo izračunali koliko imamo sa prvim i ostalim, ali može i to da se uradi da bi videli tačno taj broj koliki je. Ali se ipak da primetiti da ima i takvih žena. Da, ima. Sigurno ima. Sigurno ima. Sa 2 i 3 deteta. Najviše je sa jednim detetom.